To nije marketinjski trik, ja bih to više okarakterisao kao neku moju želju da budem nešto što se predstavlja kao nešto akademski. Moja upravo želja bila da sjajni studenti koji znaju šta je to nešto, prepoznaju tu moju želju da budem nešto akademski, a da oni koji nisu baš na pravi način shvatili tu moju želju, prepoznaju da ne treba da se pojavi na ispitu.